djeci su velika deca koji su na ivici, znaju nekad yes. i da puknu. Jesu, jesu. Upo, ja sam poznat kao takav, ali... Jesi? Jesam, ali ono, many years ago. Nikad nisam volio nikog da kopiram. Volio sam da budem negde svoj. Najpoželjniji neženje srpskog pozorišta. Te fame koje prave novinari, to je ali čudo jedno. To je čudo. Ali ja volim, negde sam od onih ljudi koji voli da sedne u centar mog Beograda, da pijem kafu i da gledam te najlepše žene na svetu. Ništa, dovoljno. Dovoljno i kraj. Za nas, atraktivne reže.